Prema podacima koje smo dobili iz policijske uprave u Sremskoj Mitrovici, na području koje oni pokrivaju zvanično nema nestale dece. Dešavali su se neki sporadični slučajevi kada su tinejdžerke prespavale možda kod momka, a o tome nisu obavestile svoje roditelje. Nas je interesovalo šta naši sugrađani u Šidu misle, koliko su bezbedna njihova deca na ulicama, da li smatraju da je blizina granice sa Evropskom unijom i određeni broj migranata koji je konstantno u našem gradu možda neka prepreka ili opasnost za njihovu decu. Šta mislite o mogućim kidnapovanjima dece? To sam skoro čitao na internetu. Neshvatljivo mi je to. To mi je neshvatljivo. Međutim, živimo u takvom svetu i moguće i to. Koliko su naša deca u Šidu zaštićena? Sad ne razumem u vezi čega zaštićena. U vezi ovih mogućih kidnapovanja? Iskreno ne bude, nisam puno razmišljao o tome. Ali... moguće. Jednom sam imao prilike da je neka mama ostavila kolica i dete tako baš na trotoaru i otišla. Sad to je moguće svašta. A nisu. Ja imam dvoje unuča da ja za njima dobro vodim računa. Nedavno ću da odaju, imaju 14 godina. Do pola 11 makne da izađu. Budu tamo po visoko da se igraju. Ništa drugo. Ne puštate ih u grad? Ne. Ne smem, bojim se. Sad ovo nesne, sad ovi ljudi ima, što kaže, muka je s decom. Teško je s njima voditi, o njima brinuti se. Posao kad tako ne stane. Ne znam da kažem, strašno je. Zaštićena su dobra, premda bi trebali još malo da povedu računa oko toga, pošto ima dosta tih azilanata i dosta je šit prometno što se tiče prometa ljudi, kako bi rekao, ja? Ali ipak trebalo bi još malo da se pojača, da ne budu azilanti kasno u parku, da piju piva i šta ja znam. Recite, šta mislite, da li je opasnost to što je tu i blizina granice? Jeste. Velika je opasnost, premda, kako bi rekao, naša policija je obučena za to, ali ipak je granica tu blizu i može svašta da se desi. Mislim da nisu. Stvarno je to sve na niskom nivou, šta da vam kažem. Ili mislite da je u Šidu dodatno problem blizina granice? Pa, jeste. I blizina granice i ovo sa migrantima, ne svima, naravno, izuzetaka. Šta da vam kažem? Nisam baš upućen u tome, ali mislim, zbog toga što nemamo toliko, da ne kažem, ovde našem terenu, tih nekih ispada, mislim da je dobro dosta zaštićeno, a mislim da je u malim sredinama je to drugačije, ipak su deca, kako da kažem, odrastala u drugim sredinama, porodice su drugačije, vaspitanje drugačije, tako da, pogotovo kod mene ima puno deca tamo u Ruskom dvoru, tako da vidim da su roditelji stalno uz decu, tako da ne vidim ispatke neke što bi se moglo reći da nešto fali. Mislim da nisu zaštićeni, ali ni roditelji baš ne vode puno računa, pustaju uveče, jel? I mala dečica kad više 90 godina sama izlaze, ne znam. Na koji način vi štitite vašu decu? A moja deca su odrasla, ovo mi je unuše, imam još jednu veliku unuku, tako da ne znam sad kako bi se u ovoj situaciji ponašala. Ne bi puštala manju decu, ne bi puštala samu. Barem po meni, mislim da nema neke opasnosti za našu decu. Ta blizina granice. Do nekle su valjda bezbedna, ova valjda naša sredstva, što se tiče organa, valjda se brinu, a moraju roditelji najviše da se brinu, pogotovo ako su to mala deca koja su preškolska i školska. Preškolska su normalno sa roditeljima. Ako su u pitanju, mislite na školsku decu, jel, donekle su, ja barem mislim da je bezbedna. Prema onome što možemo da zaključimo na osnovu onog što su naši sugrađani u Šidu rekli je da su naša deca uglavnom bezbedna, a da bi svaka porodica, odnosno roditelji, trebali posebno da vode o tome računa. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Tatjana Pejić.